Još jednu moju dragu gošću. Jedna od najpoznatijih srpskih glumica, brojne uloge su iza nje, a ovih dana sprema se da odigra i novu, i to u pozorištu. Nada Blam je ovoga jutra moja gošća, a nova predstava koja uskoro očekuje svoju premijeru zove se Crveni šešir. Dobro jutro i dobrodošli. I hvala vam dobro što ste jutro. Ovde. Hvala i vama. E sad, koliko Crveni šešir ima veze sa dobitnicom Ninove nagrade? A malo, ona je meni pomogla malo. Znate, kad glumci ne mogu bez dramaturga, mislim, govorim malo, još nije, naravno, predstava izvedena, tek treba da je odigramo sad krajem meseca. Dakle, Ivana je pomogla utoliko što je apsolutno razjasnila dramaturški rečenice. Dakle, mi ne možemo nekada da se snađemo u replikama i tu je dramaturg nezamenjiv. Nezamenjiv, ja? Da, da, apsolutno. Pa, ozbiljno pozorište uvek ima dramaturga i ozbiljni glumci uvek sarađuju, naravno, sa dramaturgom. Jer... A ne kažu ozbiljni glumci, pa meni to više ne treba sa ovolikim iskustvom? Pa neki kažu, ali mislim da je to greška. Nekome možda ne treba ni, ne znam, ni, možda nekome ne trebaju cipele, mislim, ne znam. A meni svakako treba dramaturg. Kakav je Crveni šešir? To je divna predstava, naravno, o emocijama. Jer čime bi se bavili osim emocijama, dve glumice, to je rađeno po istinitoj priči o jednom događaju, naravno da su imena sakrivena i ništa nije zapravo vidljivo da bi se moglo reći da je intriga u pitanju, ali od dve glumice, jedna mlada, jedna je stara, koje imaju tokom predstave svoje obrte tako strahovite da će publika zapravo uživati u toj intrizi, smešnih i tužnih momenata. A oko čega se... E, to ne mogu da vam kažem, zato što onda niko neće doći da gleda. Veoma je škakljiva tema. Naravno da je u pitanju ljubav. Aha. To je neka tema koja je opšte mesto. Ne verujem da ćete se... suprotstaviti ako vam kažem da žene često nisu solidarne. Pa naravno da nisu. Da. I onda to me uvek zbunjivalo zato što sam ja mislila da i bar treba da budem solidarna sa esnafom i sa polom. Ali ni to se ne dešava. Tako da... Niste ni sa jednim ni sa drugim. Da, ne dešava se baš često. Tako da o tome u stvari priča o tome koliko je ljubav dvosmerna ulica. A jel smo toga svesni dok ne udarimo mi u slepu ulicu? Nikada. Ja mislim da nikada mi nismo svesni. Čak nismo svesni ni kada nekome nešto loše učinimo. Uvek imamo za sebe opravdanje. Ja to uvek kažem kao kada čovek hoda pa se udari u vrata sam. To je jedna vrsta bola. Ali kada ga drugi udari tom istom snagom, onda više boli. Dakle, uvek imaš utisak da ti nisi nikome načinio nepravdu, ali tebi mala nepravda je, bacate u očaj. Da, jeste. Ali kada, evo nekako nam je to jutro, ovo jutro nam je u, kako bih rekla, u znaku žena koje kažu stop godinama. Dosta smo pričali o tome i koje prosto ne prihvataju, pa šta, penzija, jer nije to, ne znači, kraj karijere. I vi, i Ivana, i naši neki prethodni gosti se ponašate tako. Dakle, kao prvakinja Narodnog pozorišta, da, ovu predstavu igrate kao penzioner. Prošle godine sam bila u, igrali smo predstavu u Ženevi i odseli smo kod nekih dobrih ljudi, lekara koji su Srbi, koji su nas primili. Oni imaju svi preko 70 godina i svi rade. I to je potpuno normalno. To je potpuno normalno da rade. Naravno, ko ne može, ko je bolestan, ko se ne osjeća dobro, svakako treba i ranije da prestane da radi. Ali mi često govorimo da mi radimo zato što nemamo pare, pa moramo stalno da radimo, te su penzije male. Ja imam utisak kad bi ja imala 500.000 penziju, da bi ja opet radila. Zato što naravno da ovaj posao ne radim zato što me neko tera, nego zato što sam odabrala i zato što ga volim. Tako da mi jednom glumac, uvek glumac. Tako da gluma ne stari, mi tako kažemo. Pisanje ne stari. E, kod pevanja nije baš isto.
šta pevači kažu da i to ne stari. Da, imam, da. Svako za svoje, oni kažu, ali ipak je glas stari, prosto ti ne možeš isto... Znate da se svi pozivaju na Tom Jonesa, kažu, eto, a kako njemu glas ne stari. Tom Jones je jedan, ima legendi koje mogu da nose svoju vrstu pevanja i u pozne godine, ali većina pevača negde okonča karijeru između 40. i 50. U ostalom, pitanje je ko ti je publika. Tačno. A ne koliko ti imaš godina. Ja mogu da imam... A kako, recimo, vi razmišljate na tu temu? Dakle, nekako u svakom, svako u nekom periodu svoje karijere prosto se odluči žanrovski za jednu stvar. Okrene se jednoj vrsti publike. Dakle, ako vas po nečemu vezujemo, barem moja generacija, to su te neke dečije, ajde tako da ih nazovemo, uloge koje ste igrali, a koje su bile namenjene deci. Danas ne mogu da kažem da je to tako, da vas tako doživljavaju neke mlađe generacije. Ne, ali naravno da je spektar naših dejstovanja glumačkih veliki, ukoliko ti to možeš. Ja sam naravno i pevala u svoje vreme kada sam bila mlada, ali sad ponovo radim puno za decu, baš radimo sada Nušića po školama. Naša deca, jeste deca. Ne znaju dovoljno Nušiću, to je stvarno najveće ime u srpskoj komediografiji, zaista bi malo više edukacije na temu bilo dobro. I onda mi to radimo po školama, naša deca su komad kako deca vide odrasle. Dakle, ja radim i dalje za decu, ali s obzirom da sam u Narodnom pozorištu toliko godina... Da, ali ta oliva vaša, to je... Ja nekako... Nezaboravna stvar. Ali nema više ni danas, čini mi se, takvih animiranih filmova koji toliko dugo drže pažnju deci kao što je to nekad bilo kad smo mi bili mali. Nema, pa vreme se promenilo, vreme je elektronike, mislim, sasvim ti možeš sam da napraviš crtani film ako hoćeš da gledaš. Ali ono što je stvarno ostalo u istoriji kinematografije, to je Disney i to je taj period crtanih filmova, te produkcije. Dakle, to ne može, to je neka osnova, sada je sve nadogradnja i isto tako u svim profesijama, mislim, tako i pekari isto zna se tačno kako se pravi hleb. Tako da, hleb je osnova, a sve ostalo je dodato. Izvinjavam se za moje prehrambene primere. Gde putujete u narednom periodu sa nekim predstavama? Evo, sad baš jutro sam pitala da bi vama odgovorila. Mislim da je u planu Apatin, Aranđelovac i neki gradovi po Srbiji, a nakon toga ćemo izvesti Crveni šešir u Beogradu. Kad? Evo, ja mislim sredinom februara, pa ću još jednom doći u goste. Obavezno. Da. I onda, prosto ću vam reći gde je, ali mislim da će se već čuti. I u predstavi igramo Mina Lazarević i ja. Mina je zaista moja divna, vredna koleginica, koja takođe ima ozbiljan spektar glumačkih radova i peva. Je li teško ići kroz život tako sa osmehom na licu, da vam se ne primeti ni kad ste nervozni, ni kad... Ja mislim da se meni sve vidi. Ja kad odem na plažu da igram karte, na primjer, svi izađu kad dobijem hand kartu, ja pitam zašto, pa kaže, vidi kako si se izobličila. Mislim da mi se sve vidi. Vratno se ja toliko izobličim kad dobijem hand kartu da nikad ne mogu da handiram. Ali praktično mislim da to jeste suština moja. Inače, zaista, mislim da bi to nešto prirodno, da ja se stvarno radujem. Radujem se kad pođem da spavam, radujem se. Jedino se ne radujem kada vidim pakost. To onda ne mogu, zaista ne mogu to da izdržim. A toga ima mnogo. Mnogo na svim nivoima i iz meni nepoznatih razloga. Mislim da svako treba svoju brigu da brine. Pa to je tačno, ali znate da to teško ide. Ma ne samo kod nas, to nije pakost za Srbiju vezana samo. Ima toga svuk. Pa ima, da, naravno, ali ovde stvarno mi se, ovo je mala država, mi se svi poznajemo. Da. Praktično, kad odem u neko mesto, onda me pitaju za...
za sve što radim, ja vidim da sve zna. Dakle, nije to tako nemoguće, nije ovo Hollywood. Nije, da. A mogli bismo da napravimo da bude, pogotovo u vašoj profesiji. Pa mi mislimo da je to ta, ali nije. Hvala vam mnogo, Nado, na gostovanju. Vidimo se uskoro onda, da se ne pozdravljamo sad nešto spektakularno kad ste tu za manje od mjesec dana opet kod nas u programu. Hvala i vama. Da vidimo kako je vreme napolju, da čujemo šta kaže Marija. Padao.